Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani gospodine Rožiću, najpre moram da se izvinim medijima i svima koji su sa nama danas, jer smo najavili gradonačelnika Novog Sada, gospodina Miloša Vučevića. On je na sastanku u predsedništvu Republike Srbije kod predsednika Republike. Važni poslovi su u pitanju, poslao je poruku da se izvinjava svima i da srdačno pozdravlja sve prisutne ovde i da snažno podržava ideju regionalne stabilnosti, saradnje, multikulturalnosti i normalnosti. Profesore Markovina, verovatno vi u Splitu se sećate da Štulić reče ko ne pamti iznova proživljava. Zato se ja u Boga nadam da dobro pamtimo šta su donele 90. godine u pogledu bratoubilačkog rata, krvoprolića, nesreće, kopanja ratnih rovova i svega ostalog. Naša ideja vodilja je da govorimo u prilog miru, dobrosusedstvu, saradnji, normalnosti i da pozovemo krem, so soli u intelektualnom, moralnom i svakom drugom smislu. Vidite kako smo pažljivo birali. Na nekim našim i na nekim hrvatskim portalima nazvali su me Gvardiolom u najnegativnijem smislu, kako samo mogu da izaberem tako odvratne i odurne ličnosti, ali ako to kažu ekstremisti, to znači da sam pogodio sjajno. Pogledajte ovu intelektualnu reprezentaciju, mi nećemo opsežnije o tome govoriti, imate brošure, to su ljudi koji su ne samo vrhunski u svojim oblastima, već čije su biografije izvanredne i besprekorne. Žao mi je i sledeći put ćemo ovde pozvati nekog matematičara, statističara, koji treba običnom narodu, puku, kako kaže u Zagrebu gospodine Duhaček, da nacrtaju, pokažu i dokažu da pitanje normalnosti, suživota, saradnje nije neko apstraktno, filozofsko, sociološko, antropološko pitanje, već je to pitanje kvaliteta života, boljitka svakog građanina. Tamo gde se ljudi gledaju preko nišana, tamo gde nema saradnje, tamo gde je nemir, tamo nema ekonomskog napretka. Tamo se voze loši automobili, tamo se ne ide na more i tamo gledate da li ćete dočekati sutrašnji dan. Tamo gde teče građanska harmonija, gde se, gospodine Bubalo, poštuju ljudska prava, kao u Luksemburgu, na primer, tamo imate kontinuirani ekonomski napredak. Ne želim da hvalim Luksemburg, a priori znam da ćete me kritikovati, ali znate na šta sam mislio. Prema tome, pozivam predstavnike medija da prenesu poruku odavde, da je ovo ono najbolje što smo mogli da proberemo kroz sito, već godinama unazad, tu su izvanredni intelektualci, oni će imati neke svoje ekspozee, ali suštinska naša pobeda je što je tu Duhaček, što je tu doktor Sara Špelec, što je tu doktor Milivojević, dvostruki doktor politikologije i prava, molim vas. Doktor Markovina, pročitajte njegovu borbu u Splitu protiv podizanja spomenika obskurnim istorijskim ličnostima. Ratko Bubalo, koji decenijama, pod navodnim znacima, gine za ljudska prava svih ljudi. Mi smo ponosni što su oni tu i naša kuća, Kulturni centar Novog Sada, je sigurna kuća za sve intelektualce, za sve ljude dobre volje. Boriti se moramo. Kakav će biti epilog? Šta kaže Sartre, gospodine Markovina? Vidjet ćemo na kraju šta istorija kazuje. Bitka teče. Vidjet ćemo na kraju šta će biti. Možda će snage svetlosti, normalnosti i mira biti poražene. Možda neće. Nadamo se da neće, ali na nama je da se borimo za svetlost, mir, slobodu, suživot i normalnost. I zato hvala svima vama, poštovana intelektualna reprezentacija iz regiona, što ste došli i što ćete izneti, podastrti pred naše goste i posetioce argumente u prilog dobra. Hvala svakom čoveku, hvala kolegama iz Kulturnog centra, hvala članu Gradskog veća za kulturu koji je uvažio potrebu da dođe i da otvori ovaj skup i svima vama, naročito medijima koji će prenositi ovu sliku daleko, što su došli i podsećam sve naše
poštovaoce Kulturnog centra Novog Sada koji nas prate putem YouTube-a od Amerike, Afrike i Azije, da će sva izlaganja svih naših gostiju od sutradan biti dostupna na YouTube kanalu i svi će moći da čuju šta se na ovoj intelektualnoj agori danas dogodilo. Svako dobro.